ja sam svog sina dobila iz drugog pokuša van telesne trudnoće. Prvi pokušaj je bio 2015. drugi uspešan 2016. godine. Ovog puta je opština, znači moj porodica meni dala jednu novčanu pomoć i moram da kažem da u vreme kada se, odnosno ljudi koji se suočavaju sa ovim problemom znaju da osim psihičkog i tog nekog fizičkog problema, finansijski problem je takođe veoma, veoma velik i ova pomoć je i tekako značajna, bar meni u tom trenutku, verujem svim ostalim partnerima. Ovog puta je bio iznos 100.000 dinara i to je po meni jedno jako. Ja se borimo za dete već 10 godina i ona je rođena iz trećeg postupka vantelesne oplodnje, tačnije iz zamrznutog embriona. I moram da kažem da bez pomoći gradske uprave, ali u našem slučaju bez pomoći kompanije Tiga Tires, gde je suprug zaposlen, mi ovo verovatno ne bismo u stvari izgurali. Finansijski moment jeste važan, ali čini se da se za takvu stvar uvek nađe novca. Jer ona nema cenu, ovo je nešto najljepše što je mogla. Ovo je značilo puno, jer koliko ja znam, nama je da kažem prva veštačka gleda. Ali koliko ja znam, grad, mislim da dva ili tri pokušaja pomaže bračnim parovima. Tako da je baš značajno, finansijski naravno.